Nas niko ne razume. Ali to se dešavalo i drugim genijima u prošlosti. I sudbina je svakog velikog umetnika da bude neshvaćen u svom vremenu. Ovo u početku postiže izvestan rezultat. Ljudi se ustručavaju da otvoreno kritikuju nešto što ne razumeju, ali ubrzo uviđaju da su obmanuti i prestaju da veruju u sud kritike. Internet i njegov jednostavan jezik dovoljni su da promene svet. U Parizu nastaje jedan paralelni svet. Novi pisci se upinju da njihove reči i njihove duše budu shvaćene. Družim se s tim novim piscima u kafanama koje niko ne poznaje, jer ni gosti ni kafane nisu poznati. Sam razvijam svoj stil i od jednog izdavača učim ono što treba znati o saučesništvu među ljudima. Strana 39. Šta je banka usluga? Znaš i ti, svaki živ čovek to zna. Možda, ali još ne uspevam da razumem o čemu govoriš. O tome piše u knjizi jednog američkog pisca. Reč je o najmoćnijoj banci na svetu. Prisutna je u svim oblastima. Dolazim iz jedne zemlje bez književne tradicije. Ne bih mogao nikome da učinim uslugu. To uopšte nije važno. Mogu da ti navedem jedan primer. Znam da si ti neko ko će tek da se razvija i jednog dana ćeš postati vrlo uticajan. Znam to jer sam i ja bio isti kao ti. Ambiciozan, nezavisan, pošten. Danas više nemam tu energiju, ali hoću da ti pomognem zato što ne mogu ili ne želim da sedim skrštenih ruku i da sanjam o penziji, već o onoj zanimljivoj borbi koja se zove život, moć, slava. Počinjem da ulažem na tvoj račun, ali ti ulozi nisu u novcu, nego u poznanstvima. Predstavim te toj i toj osobi. Olakšavam ti izvesne pregovore, pod uslovom da su u granicama dozvoljenog. Ti znaš da mi nešto duguješ, iako ja nikad ništa ne potražujem. A onda, jednog dana... Baš tako. Jednog dana zatražim nešto od tebe i ti možeš da me odbiješ, ali znaš da mi duguješ. Učinit ćeš ono što tražim. Ja ću nastaviti da ti pomažem. Svi će znati da si ti odana osoba i ulagaće i oni na tvoj račun. I to uvek poznanstva, jer ovaj svet počiva na poznanstvima i ni na čemu drugom. I oni će od tebe zatražiti nešto jednog dana. Ti ćeš poštovati i podržati onoga ko ti je pomogao. I vremenom će se tvoja mreža razgranati po čitavom svetu. Poznavaćeš sve koje treba da poznaješ i tvoj će uticaj neprestano da raste. Ali mogu i da odbijem da uradim ono što si mi tražio. Naravno, banka usluga je riskantna investicija, kao i svaka druga banka. Ti odbijaš da mi učiniš uslugu koju sam od tebe tražio, smatrajući da sam ti pomogao zato što to zaslužuješ. Ti si najbolji, a svi mi ostali smo obavezni da priznamo tvoj talenat. U redu, ja ti zahvaljujem. Tražim uslugu od nekog drugog na čiji sam račun ulagao, ali od tog časa ceo svet zna, i to bez ikakvog objašnjenja, da ti ne zaslužuješ poverenje. Možeš napredovati donekle, ali ne onoliko koliko si naumio. U jednom trenutku tvoj život kreće nizbrdo. Stigao si do pola puta, ali ne i do vrha. Napola si zadovoljan, napola tužan. Nisi neuspešan, ali nisi ni ostvaren čovek. Nisi ni topao ni hladan, nego mlak. A kako reče jedan evanđelista, mlake stvari nisu ukusne. Strana 41. Izdavač je uložio mnogo poznanstava na moj račun u banci usluga. Učim, patim, knjige mi se prevode na francuski, a po lepom običaju te zemlje stranac biva dobro primljen. I ne samo to, stranac postiže uspeh. Posle 10 godina imam ogroman stan sa pogledom na Senu. Čitaoci me vole, kritika mrzi. Iako me je obožavala sve dok nisam prodao prvih 100.000 primeraka,
jer sam od tog trenutka prestao da budem neshvaćeni genije. Plaćam uvek na vreme svoja dugovanja i uskoro počinjem da pozajmljujem poznanstva. Moj uticaj raste. Učim da tražim usluge, ali i da radim ono što drugi od mene traže. Ester dobija dozvolu da radi kao novinar. Ako se izuzmu beznačajne prepirke koje su normalne u svakom braku, mogu reći da sam zadovoljan. Prvi put uviđam da moji neuspesi u prethodnim ljubavima i brakovima nisu imali nikakve veze sa ženama koje sam poznavao, već sa mojom vlastitom gorčinom. Međutim, Ester je bila jedina koja je razumela nešto vrlo prosto i jednostavno. Da bih mogao da se sretnem sa njom, morao sam najpre da se sretnem sa samim sobom. 8 godina smo zajedno, smatram da je ona žena mog života, iako se ponekad, bolje rečeno prilično često, zaljubljujem u druge žene koje mi se nađu na putu, ni u jednom času ne pomišljam na razvod. Nikad ne pitam da li zna za moje vanbračne izlete, a ona mi nikad ništa nije nagovestila o tome. Zato sam potpuno zatečen kad mi kaže, na izlasku iz nekog bioskopa, da je tražila od lista za koji radi, da je pošalje da izveštava o nekom građanskom ratu u Africi. Strana 42. Šta to govoriš? Da hoću da budem ratni dopisnik. Ti si luda. To ti uopšte ne treba. Imaš posao koji želiš. Dobro zarađuješ, iako ti taj novac nije neophodan za život. Imaš sva moguća poznanstva u banci usluga. Imaš talenta i kolege te cene. Recimo, pretpostavimo da želim da budem sama. Jel zbog mene? Zajedno smo izgradili naš život. Volim svog čoveka i on mene voli, iako nije najverniji muž na svetu. Prvi put mi to spominješ. Jer to meni ništa ne znači. Šta je vernost? Osećanje da posedujem jedno telo i jednu dušu koji nisu moji? A ti, jel ti smatraš da nikad nisam bila u krevetu s drugim muškarcem za sve ove godine koliko smo zajedno? Ne zanima me. Ne želim da znam. E pa, ni ja. Onda kakva je to priča o ratu, tamo negde, Bogu iza nogu? Treba mi. Već sam ti rekla da mi treba. Zar nemaš sve? Imam sve što jedna žena može da poželi. Pa šta onda nije u redu u tvom životu? Upravo to. Imam sve, ali sam nesrećna. I nisam jedina. Za sve ove godine sretala sam se i razgovarala s najrazličitijim ljudima. Bogatašima, siromasima, moćnicima, rezigniranima. U svim očima koje sam susrela pročitala sam beskrajnu gorčinu. Jednu tugu koju nisu svi prihvatali, ali koja je ipak bila prisutna, nezavisno od onog što su govorili. Slušaš li ti mene? Slušam i razmišljam. Po tvom mišljenju, dakle, niko nije srećan. Pojedine osobe izgledaju srećne. Jednostavno ne misle o tome. Druge prave planove. Imaću muža, kuću, 2 dece, vikendicu. Dok su zaokupljene time, ponašaju se kao bikovi koji traže torera. Reaguju instinktivno, idu napred ne znajući gde je cilj. Dobijaju svoja kola, ponekad čak i Ferrari. Smatraju da je u tome smisao života i nikad ne postavljaju pitanje. Ali, uprko svemu, njihove oči otkrivaju tugu koja ih tišti u duši, a da je ni sami nisu svesni. Ti si srećan? Ne znam. Ne znam da li su svi ljudi nesrećni. Znam samo da su zauzeti, rade prekovremeno, brinu o deci, mužu, karijeri, diplomi, o sutrašnjim obavezama. Šta još da dokupe, šta još da steknu da se ne bi osjećali inferiornim, itd. Uostalom, retko kom je rekao, nesrećan sam. Većina kaže, odlično sam, postigao sam sve što sam želeo. Onda ja pitam, šta vas čini srećnim? Odgovor.
Imam sve o čemu jedan čovek može da sanja. Porodicu, kuću, posao, zdravlje. Pitam ponovo. Jeste li nekad zastali da razmislite da li je to sve u životu? Odgovor. Da, to je sve. Ja insistiram. Znači, smisao života je rad, porodica, deca koja će da porastu i da nas ostave, žena ili muž koji nam iz dana u dan postaju sve više prijatelji nego pravi zaljubljeni ljubavnici, a i posao će prestati jednog dana. I šta ćete da radite kad se to desi? Odgovor. Nema odgovora. Menjaju temu. Zapravo odgovaraju. Kad mi deca odrastu, kad moj muž ili žena postane više moj prijatelj nego zaljubljeni ljubavnik, kad odem u penziju, imaću dovoljno slobodnog vremena da radim ono o čemu sam oduvek sanjao, da putujem. Pitanje. Ali zar niste maločas rekli da ste srećni ovde i sada, da već radite ono o čemu ste oduvek sanjali? Pa naravno, ali kažu da su strašno zauzeti i opet menjaju temu. Ako nastavim da postavljam pitanja, na kraju mi ipak otkriju da im nešto nedostaje. Vlasnik preduzeća još nije sklopio posao o kome je sanjao. Domaćica bi volela da uživa veću nezavisnost ili da ima više para. Zaljubljeni mladić se plaši da ne izgubi svoju devojku. Novopečeni diplomat se pita da li je sam odabrao svoju karijeru ili su je drugi izabrali za njega. Zubar bi hteo da bude pevač. Pevač bi želeo da bude političar. Političar čezne da postane pisac. Pisac hoće da bude zemljoradnik. Pa čak i kad naiđem na nekoga koji radi ono što je izabrao, ta osoba nosi neki nemir u duši. Nije našla spokojstvo. Kad smo već kod toga, biću uporna. Jesi li srećan? Nisam. Imam ženu koju volim, karijeru o kojoj sam oduvek sanjao, slobodu na kojoj mi svi prijatelji zavide, putovanja, počasti, priznanja. Ali postoji nešto. Šta to? Čini mi se da bi, ako se zaustavim, život izgubio smisao. Ne možeš da se opustiš, da gledaš Pariz, da me držiš za ruku i kažeš: postigao sam ono što sam hteo, sad ćemo da uživamo u životu koji nam je preostao. Mogu da gledam Pariz, mogu da te držim za ruku, ali ne mogu da izgovorim te reči. Mogu da se kladim da i na ovoj ulici svi osjećaju to isto. Elegantna žena koja je maločas prošla, traći svoje dane u nastojanju da zaustavi vreme i svaki čas kontroliše vagu, ubeđena da od toga zavisi ljubav. Pogledaj tamo, preko ulice, onaj par sa dvoje dece. Istinski su srećni kada izađu u šetnju sa svojim mališanima, ali i njihova podsvest ne prestaje da ih kinji. Pomišljaju da mogu ostati bez posla, da može da naiđe neka bolest, a znamo kakvo nam je zdravstvo. Strepe da im dete ne pregazi auto. I dok pokušavaju da se razonode, upinju se iz petnih žila da se oslobode nesreća koje im prete, da se zaštite od sveta. A prosjak na uglu? Za njega ne znam. Nikad ni sa jednim nisam razgovarala. On je slika i prilika nesreće, ali njegove oči, kao oči svakog prosjaka, izgleda kao da nešto kriju. Tuga je u njima toliko očigledna da prosto ne mogu da verujem. Pa šta tu onda nedostaje? Nemam predstavu. Gledam časopise sa slavnim ličnostima. Svi se smeju, svi pucaju od zadovoljstva. Ali pošto sam udata za jednu takvu veličinu, znam da sve to nije baš tako. Svi se smeju ili zabavljaju u datom trenutku, na toj slici, ali već iste noći ili sutra ujutru, priča je sasvim drugačija. Šta treba da radim da bih se i dalje pojavljivao u časopisima? Kako da sakrijem da više nemam dovoljno para da održavam svoj luksuz? Kako da upravljam svojim bogatstvom, da ga uvećam, da ga prikažem u punom sjaju, da zasenim sve ostale?
Glumica s kojom se smejem na ovoj fotografiji, nazdravljajući, može već sutra da mi otme ulogu. Da li sam obučena bolje od nje? Zašto se smejemo jedna drugoj kad se ne podnosimo? Zašto prodajemo sreću čitaocima časopisa kad smo duboko nesrećni, robovi slave? Nismo robovi slave. Nemoj odmah da dramiš, ne govorimo nama. A šta ti misliš, šta je po sredi? Pre nekoliko godina čitala sam jednu knjigu koja je imala zanimljivu priču. Pretpostavimo da je Hitler dobio rat, istrebivši sve Jevreje na svetu i ubedivši svoj narod da zaista postoji viša rasa. Istorijske knjige počinju da se menjaju, a 100 godina kasnije njegovi sledbenici uspevaju da iskorene Indijance. Posle 300 godina i crnci su potpuno istrebljeni. Prođe 500 godina i na kraju moćna ratna mašina uspeva da zbriše sa lica zemlje zapadnjačku rasu. Istorijske knjige govore o davnim bitkama protiv divljaka, ali niko ih ne čita pažljivo, jer nemaju nikakvog značaja. A onda, 2000 godina posle pojave nacizma, u jednom bifeu u Tokiju, gde već poslednjih 5 stoljeća živi narod visokih i plavokih ljudi, Hans i Fritz piju pivo. U jednom trenutku Hans pogleda Fritza i pita: Fritz, jel ti misliš da je sve oduvek bilo ovako? A šta to? Pita Fritz. Pa mislim svet. Naravno da je svet oduvek bio ovakav, zar nas nisu tako učili? Pa naravno, ne znam otkud mi to idiotsko pitanje, kaže Hans. Nastavljaju da piju svoje pivo, pričaju o drugim stvarima i zaboravljaju tu glupu temu. Ali ne treba ići toliko daleko u budućnost. Dovoljno je da se vratimo 2000 godina unazad. Da li bi bio u stanju da zavoliš giljotinu, vešala, električnu stolicu? Znam na šta ciljaš. Na najgoru od svih ljudskih sprava za mučenje. Krst. Sećam se da sam čitao kod Cicerona da je to najsvirepija kazna koja izaziva stravične muke pre nego što nastupi smrt. Pa ipak danas ljudi taj isti krst nose na grudima, drže ga na zidovima u sobama, smatraju ga verskim simbolom, zaboravljajući da je u pitanju sprava za mučenje. Drugim rečima, prošlo je 250 godina dok se neko nije dosetio da treba prestati s paganskim slavljima koja obeležavaju zimski solstici, datum kad sunce biva najudaljenije od zemlje. Apostoli i njihovi sledbenici bili su i suviše zaokupljeni širenjem Hristovog učenja i nikad se nisu pozabavili onim što se zove Natalis Invict Solis, paganski praznik rađanja sunca, koji je padao 25. decembra. Sve dok neki biskup nije odlučio da proslavljanje solsticija predstavlja pretnju za pravu veru. I gotovo. Danas imamo mise, jaslice, darove, propovedi, plastične bebe u drvenim kolevkama i ubeđenje, apsolutno i potpuno ubeđenje, da je Hristos rođen baš toga dana. I imamo božićnu jelku. Znaš odakle potiče? Nemam pojma. Sveti Bonifacije je odlučio da pokrsti jedan obred posvećen Bogu Odinu kad je bio dete. Jednom godišnje germanska plemena su polagala darove oko jednog hrasta, a deca bi ih pronalazila. Smatrali su da time pričinjavaju radost paganskom božanstvu. Da se vratimo na priču o Hansu i Fritzu. Da li misliš da su civilizacija, međuljudski odnosi, naše želje, naša postignuća, da je sve to plod jedne pogrešno ispričane priče? Kad si pisao o putu za Santiago, došao si do istog zaključka, zar ne? Ranije si smatrao da samo jedna grupa izabranih poznaje značenje magijskih simbola. Danas znaš da svako od nas poznaje to značenje, iako ga često zaboravlja.
To saznanje ništa ne pomaže. Ljudi ulažu silan napor da se ne sećaju, da ne prihvate ogroman magijski potencijal koji poseduju, jer to unosi pometnju u njihove male, uređene svetove. Ali čak i tako svi imaju tu sposobnost. Jel to tačno? Naravno da je tačno, ali nedostaje im hrabrost da slede snove i znakove. Možda odatle potiče ona tuga. Ne znam. I ne tvrdim da sam nesrećna sve vreme. Zabavljam se, volim te, obožavam svoj posao. Ali pokatkad osjećam tu duboku tugu, koja je često pomešana sa osjećanjem krivice ili straha. Onda taj osjećaj prođe, da bi se kasnije opet javio, pa ponovo prošao. Kao naš Hans, postavljam pitanje, a kako ne umem na njega da odgovorim, jednostavno ga zaboravim. Mogla bih da idem da pomažem gladnoj deci, da osnujem društvo za zaštitu delfina, da počnem da spasavam ljude u ime Hrista, da radim bilo šta što će mi uliti osjećanje da sam korisna, ali ne želim. A otkud ta priča o odlasku u rat? Otud što smatram da je u ratu čovek na rubu postojanja. Može umreti svakog dana. Ako je s tim suočen, ponaša se drugačije. Ti hoćeš da odgovoriš na Hansovo pitanje? Hoću. Strana 48. Danas, u ovom lepom apartmanu u Bristolu sa Eiffelovom kulom koja na svaki sat svetli po 5 minuta, kao okićena jelka, sa zatvorenom bocom vina, s popušenim cigaretama, s ljudima koji me pozdravljaju kao da se ništa strašno zapravo nije desilo, pitam se, nije li onog dana, na izlasku iz bioskopa, sve počelo? Da li sam bio dužan da je pustim da krene u potragu za onom pogrešno ispričanom pričom, ili je trebalo da budem grublji, da joj kažem da zaboravi na to, jer je ona moja žena i meni je preko potrebno njeno prisustvo i njena podrška? Koješta. Znao sam već tada, kao što i sada znam, da nisam imao drugog izbora, sem da prihvatim ono što je ona želela. Da sam rekao, biraj između mene i ideje da postaneš ratni dopisnik, izdao bih sve ono što je Ester učinila za mene. Iako nisam bio ubeđen u njen cilj, ići u potragu za jednom pogrešno ispričanom pričom, zaključio sam da joj je potrebno malo slobode, da ode nekud, da proživi snažne emocije. Šta je rđavo u tome? Pristao sam, ali tek pošto sam joj jasno stavio do znanja da time pljačka banku usluga. Kakva smejurija, kad bolje razmislim. 2 godine Ester je pratila izbliza različite ratne sukobe, menjajući kontinente češće nego cipele. Kad god bi se vratila, ja bih pomislio da će sledeći put odustati, jer nije moguće živeti dugo na mestima gde nema pristojne hrane, svakodnevnog kupanja, bioskopa ili pozorišta. Pitao bih je da li je već odgovorila na Hansovo pitanje. Ona bi odgovorila da je na pravom putu i ja sam morao da se pomirim s tim. Ponekad bi odsustvovala od kuće mesecima, nasuprot zvaničnoj verziji braka, već sam počeo da koristim njene izraze. Ta razdvojenost i udaljenost samo su jačale našu ljubav, pokazujući koliko smo potrebni i važni jedno drugom. Naša veza, za koju sam smatrao da je dostigla idealnu tačku kad smo se preselili u Pariz, postajala je sve bolja. Ako sam dobro razumeo, upoznala je Mihajla kad joj je bio potreban prevodilac koji će je pratiti u neku zemlju centralne Azije. U početku je govorila o njemu s mnogo oduševljenja. Senzibilna osoba koja vidi svet onakvim kakav on uistinu jeste, a ne kao što su nam rekli da treba da bude. Bio je 5 godina mlađi od nje, ali sa iskustvom koje je Ester nazvala magijskim. Slušao sam pažljivo i uljudno, kao da me taj mladić i njegove ideje naročito zanimaju, ali sam zapravo bio odsutan, premećući po glavi obaveze koje me čekaju,
ideje koje mogu da mi posluže za neki tekst, odgovore na pitanja novinara i izdavača, način na koji da zavedem izvesnu ženu koja se izgleda zainteresovala za mene, planove za putovanja i promocije mojih knjiga. Ne znam da li je ona to primećivala, ali ja nisam primetio da je Mihail malo pomalo nestajao iz naših razgovora, dok na kraju nije potpuno iščezao. I njeno ponašanje postajalo je sve čudljivije. Čak i za vreme boravka u Parizu izlazila je po nekoliko večeri nedeljno, sa uvek istim izgovorom, da pravi reportažu o prosjacima. Bio sam ubeđen da je posredi ljubavni slučaj. Patio sam nedelju dana i pitao se da li treba da iskažem svoje sumnje ili da se pravim kao da se ništa ne događa. Rešio sam da se pravim nevešt, polazeći od načela što oči ne vide, srce ne osjeća. Bio sam potpuno uveren da je isključena i sama pomisao da bi me mogla ostaviti. Toliko je rada i truda uložila da mi pomogne da postanem ono što jesam i ne bi bilo logično da digne ruke od svega zarad jedne prolazne strasti. Da sam zaista bio zainteresovan za Esterin unutrašnji svet, morao sam da je upitam bar jedan put šta se desilo s njenim prevodiocem i njegovom magijskom osjećajnošću. Morao sam da posumnjam u to ćutanje, u to odsustvo informacija. Morao sam da joj predložim da prisustvujem barem jednoj reportaži s prosjacima. Kad bi me ona s vremena na vreme upitala da li me interesuje njen posao, moj odgovor je uvek bio isti. Interesuje me, ali ne želim da se mešam. Hoću da budeš slobodna, da slediš svoj san na način koji si odabrala, kao što si i ti meni omogućila. U suštini, taj odgovor je otkrivao moju potpunu ravnodušnost. Međutim, kako ljudi uvek veruju u ono što žele, Ester je njime bila zadovoljna. Ponovo mi dolazi na um ona rečenica koju je izgovorio inspektor u trenutku kada sam izlazio iz zatvora. Slobodni ste. A šta je sloboda? Gledati svog muža koji nimalo ne haje za ono što vi radite. Osjećati se usamljenom, bez igde ikoga s kim bi mogli podeliti najintimnija osjećanja, jer osoba s kojom ste u braku misli jedino na svoj posao, na svoju dragocenu, divnu, tešku karijeru. Ponovo gledam Eiffelovu kulu. Prošao je još jedan sat i ona opet svetli kao da je okićena dijamantima. Ne znam koliko se puta to ponovilo otkako stojim na prozoru. Jedino znam da sam u ime slobode u našem braku propustio da primetim da je Mihail nestao iz razgovora moje žene. Nestao da bi se pojavio u jednom baru, pa iznova iščezao, ovoga puta odvodeći i nju sa sobom i ostavljajući slavnog i uspešnog pisca u žalosnoj ulozi osumnjičenog za zločin. Ili, što je još gore, kao napuštenog muškarca. Strana 51. Hansovo pitanje. U Buenos Airesu Zahir je običan ovčić od 20 centavosa. Tragovima peroreza ili noža za hartiju izgrebana su slova NT i broj 2. Na poleđini je urezana godina 1929. U Guzeratu, krajem 18. veka, jedan tigar je bio Zahir. Na javi, jedan slepac iz džamije u Sukarti, koga su vernici kamenovali. U Persiji, astrolab koji je po naredbi Nadira Šaha bačen u more. U zatvorima Mahdija, 1982. mala busola koju je Rudolf Harl von Slatin dotakao. Godinu dana kasnije budim se misleći na priču Jorgea Luisa Borgesa. Nešto što kad jednom dotaknemo ili vidimo, nikad ne zaboravljamo. Naša misao ostaje time zaokupljena, sve dok nas ne odvede u ludilo.
Moj Zahir nisu romantične metafore sa slepcima, busalama, tigrom ili opisanim novčićem. On ima ime i njegovo ime je Ester. Ubrzo posle zatvora pojavio sam se na raznim naslovnim stranicama skandaloznih časopisa. Novinari su uvek počinjali pominjanjem zločina, ali da bi izbegli proces na sudu, završavali su tekst tvrdeći da sam pomilovan. Pomilovan, a nisam bio ni optužen. Onda su čekali da prođe nedelju dana da vide da li se časopis dobro prodaje. Da, dobro se prodavao, jer ja sam bio neka vrsta pisca iznad svake sumnje i svi su bili radoznali da saznaju kako jedan čovek koji piše o duhovnosti može da skriva u sebi jednu tako mračnu stranu. Onda su ponovo kretali u napad, tvrdeći da je ona pobegla od kuće jer sam ja bio poznat po svojim vanbračnim izletima. Jedan nemački časopis je čak proturio priču o moje vezi sa jednom pevačicom, 20 godina mlađom od mene, koja je izjavila da me srela u Oslu, u Norveškoj, što je bilo tačno, ali je taj susret upriličen zbog banke usluga, na zahtev jednog mog prijatelja koji je bio sa nama sve vreme, te naše jedine zajedničke večere. Pevačica je rekla da među nama nema ničega. Kad već nije bilo, zašto su onda stavili našu fotografiju na naslovnu stranu? I iskoristila je priliku da najavi svoju novu ploču. I časopis i ja bili smo iskorišćeni za njenu promociju i do dana današnjeg nisam načisto da li je njen neuspeh bio posledica te vrste jeftine reklame. Uostalom, ploča nije bila nimalo loša. Ono što je upropastilo celu stvar bile su njene izjave za štampu. Ali skandal sa slavnim piscem nije dugo potrajao. U Evropi, a naročito u Francuskoj, bračno neverstvo nije samo prihvatljivo, već čak izaziva i prećutno divljenje. A niko ne voli da čita o nečemu što se i njemu može desiti. Tema je sišla sa naslovnih strana, ali se o pretpostavkama i dalje nagađalo. Otmica, napuštanje kuće zbog zlostavljanja. Jedan kelner je izjavio da smo se često svađali. Zaista sećam se da sam se jednom žučno raspravljao pred njim sa Ester, ali to je bilo povodom njenog mišljenja o jednom latinoameričkom piscu, koje je bilo potpuno suprotno od mojeg. Jedan engleski tabloid je napomenuo, srećom bez ozbiljnijih posledica, da je moja žena prešla u ilegalu, podržavajući jednu islamsku terorističku organizaciju. Ali u ovom svetu prepunom izdaja, razvoda, ubistava, atentata, mjesec dana kasnije ova tema je prestala da zaokuplja najširu javnost. Godine iskustva su me naučile da ta vrsta vesti nikad ne utiče na mišljenje mojih vernih čitalaca. U to sam se ranije već uverio, kad je na jednom programu argentinske televizije neki novinar izjavio da ima dokaze o mom tajnom susretu u Čileu sa budućom prvom damom te zemlje, a moje knjige su i dalje bile na listi najprodavanijih. Senzacionalizam je ismišljen da traje samo 15 minuta, kao što reče jedan američki umetnik. Mene je mučila druga velika briga. Kako da preuredim svoj život, da nađem novu ljubav, da se vratim pisanju knjiga i da sačuvam u maloj fioci koja se nalazi na granici između ljubavi i mržnje neku uspomenu od svoje žene. Ili bolje rečeno, treba što pre da prihvatim taj termin, svoje bivše žene. Deo onoga što sam predvideo u onoj hotelskoj sobi obistinio se. Proveo sam neko vreme ne izlazeći iz kuće. Nisam znao kako da se suočim sa prijateljima, da im pogledam u oči i kažem jednostavno, žena me je napustila zbog jednog mlađeg muškarca. Kad sam izlazio, niko me ništa nije pitao, ali posle nekoliko čaša vina, osjećao bih se obaveznim da pokrenem tu temu, kao da sam umeo da čitam tuđe misli, kao da sam smatrao da im je jedina briga da saznaju šta se u mom životu zbiva, ali su dovoljno pristojni da to ne bi pitali. Zavisno od mog trenutnog raspoloženja, Ester je bila čas prava pravcata svetica koja je zasluživala bolju sudbinu, čas podmukla žena, nevernica,
koja me je upetljala u jednu tako složenu situaciju da sam čak proglašen i za zločinca. Prijatelji, poznanici, izdavači, oni koji su sedeli za mojim stolom na mnogobrojnim svečanim večerama, kojima sam bio obavezan da prisustvujem, slušali su me u početku sa izvesnom radoznalošću. Ali malo pomalo počeo sam da primećujem da hoće da skrenu razgovor. Ta tema ih je jedno vreme zanimala, ali nije spadala u red njihovih svakodnevnih interesovanja. Zanimljivije je bilo govoriti o glumici koju je ubio pevač ili o nekoj maloletnici koja je napisala knjigu o svojim vezama sa poznatim političarima. Jednoga dana u Madridu primetio sam da su se pozivi na večere i kulturne događaje proredili. Iako mi je prijalo da rasteretim dušu dajući oduška osjećanjima, kriveći ili blagosiljajući Ester, počeo sam da uviđam da sam postao nešto gore od prevarenog muža. Gnjavator koga niko ne želi u svom društvu. Tada sam rešio da patim u tišini i moje poštansko sanduče ponovo je bilo zatrpano pozivnicama. Ali Zahir, na koga sam u početku mislio s nežnošću ili besom, nastavio je da raste u mojoj duši. Počeo sam da tražim Ester u svakoj ženi koju sretnem. Koliko sam samo puta rekao taksisti da se zaustavi na sred ulice ili da prati nekoga, sve dok se ne bih uverio da to nije osoba koju tražim. I kako je Zahir počeo da zaokuplja sve moje misli, bio mi je potreban neki protivotrov, nešto što će me izbaviti od očajanja. Sreo sam 3 ili 4 žene koje su me privukle, ali sam se na kraju opredelio za Mariju, jednu francusku glumicu od 35 godina. Jedino ona nije izgovorila gomilu gluposti poput "Ti se meni dopadaš kao čovek, a ne kao osoba koju svi žele da upoznaju" ili "Više bih volela da nisi slavan" ili još gore "Novac me uopšte ne zanima". Jedino je ona bila iskreno zadovoljna mojim uspehom, budući da je i sama bila slavna i znala je da je slava važna. Slava je jedna vrsta afrodizijaka. Saznanje da je sa čovekom koji je izabrao baš nju, iako je mogao da izabere mnoge druge žene, blagotvorno je delovalo na njen ego. Počeli smo često da se viđamo na proslavama i prijemima. Nagađalo se o našoj vezi, ali ni ona ni ja nismo ništa izjavljivali ni potvrđivali. Sve je ostalo da lebdi u vazduhu i novinarima nije preostajalo ništa drugo nego da čekaju famozni poljubac koji nikad nisu dočekali, jer smo i ona i ja smatrali prostačkom tu vrstu javnog prikazivanja. Ona je odlazila na svoja snimanja, ja sam imao svoj posao. Kad god sam mogao, putovao sam u Milano. Kad god je mogla, dolazila je u Pariz. Osjećali smo uzajamnu bliskost, ali nismo zavisili jedno od drugog. Marija se pravila da ne zna šta se zbiva u mojoj duši, a ja sam se pretvarao da ne znam šta se zbiva u njenoj. Nemoguća ljubav prema jednom oženjenom susedu, mada je mogla da bude sa svakim muškarcem koga poželi. Bili smo prijatelji, drugari, zabavljali smo se na isti način, a ja bih se čak usudio da kažem da je tu čak bilo prostora i za neku vrstu ljubavi, naravno drugačiju od one koju sam ja osjećao prema Ester ili ona prema svom susedu. Ponovo sam učestvovao na svojim večerima potpisivanja knjiga, prihvatao pozive za predavanja, članke, dobrotvorne priredbe, televizijske emisije, umetničke projekte. Radio sam sve osim onog što je trebalo da radim, da pišem knjigu. Ali to mi i nije bilo važno. U dubini duše bio sam ubeđen da je moja spisateljska karijera završena, budući da ona koja me je podstakla da je započnem nije više bila sa mnom. Intenzivno sam proživeo i živeo svoj san dok je trajao, stigao tamo gde je retko ko imao sreće da stigne i sad sam mogao da provedem ostatak života u dokolici i razonodi. Tako sam razmišljao svakoga jutra, ali već tokom popodneva uvideo bih da je jedina stvar koju želim da radim pisanje. Međutim, čim bi pala noć,
ponovo bih uveravao sebe da sam već ostvario svoj san i da treba da iskusim nešto novo.